Zdravo, dragi vodolji, dobrodošli u vaš horoskop za mesec septembar 2024. godine. Mesec septembar je mesec koji će donesti dosta transformacija, naročito kada govorimo o financijama i kada govorimo o vašem sistemu vrednosti. Početkom meseca imamo mlad mesec u devici koji se dešava u vašoj osmoj kući. Konkretno dešava se 2. septembra. Osma kuća je kuća strasti, kuća prihoda, transformacije. Dešavaće se neke promene koje, pošto je pod uticajem Saturna, koje vam možda neće biti toliko drage. Dešavaće se nešto sa čim niste zadovoljni, ali možda nećete otvoreno iskazati to svoje nezadovoljstvo. Takođe, pošto osmu kuću povezujemo sa strašću, može se desiti da ste u nekoj vezi koju možda još uvek, pošto ne znate šta će se dešavati u narednom periodu, ne želite da obelodanite svom okruženju, ali verovatno tu će doći do nekih poteškoća u toj vezi. Ili pak osma kuća se može odnositi na novac koji dolazi od drugih osoba, od banaka, osiguravajućih društava, dakle neke prihode, pa to neće baš onako ići kako ste vi očekivali. Dakle, možda početkom meseca dođe do nekog razočarenja, ali imajući u vidu da se Pluton nalazi u 12. kući, to je najmoćnija planeta od svih planeta, što god se dešava, vi ćete nastaviti da zadržite za sebe i imaćete neke svoje tajne planove. Dosta ćete vremena provoditi sami sa sobom. Dosta ćete vremena provoditi u planiranju. Dakle, Pluton se nalazi u 12. kući u konjukciji sa Uranom i Suncem. Možda ćete biti nezadovoljni nekom situacijom, ali dakle to ćete zadržati za sebe i dosta ćete vremena provoditi razmišljajući o svojim budućim ciljevima ili tako što ćete možda raditi na nekom projektu, a o tome nikom nećete pričati, nešto ćete nastojati da zadržite samo za sebe. 17. i 18. septembra lunarna eklipsa se dešava u vašoj drugoj kući. Druga kuća je kuća novca, prihoda, ali pošto se lunarna eklipsa dešava ovdje pod uticajem Neptuna, ja bih pre svega rekla da se odnosi na vaš sistem vrednosti, odnosno na to kako vi gledate na svoje okruženje, kako vi vrednujete vaše okruženje, pa će tu doći do nekih promjena. Ćete promijeniti vaš sistem vrednosti, sasvim ćete drugim očima gledati na svoje okruženje, na pojedine osobe iz vašeg okruženja. Merkur se nalazi u 8. kući, donoseći mogućnost zaključenja ugovora koje će vam doneti prihode. Također, Merkur u 8. kući može doneti neko putovanje sa nekom osobom u kojoj ste tajnoj vezi, ili pak možda ste tajno zaljubljeni u neku osobu, ne želite o tome da pričate, pa ćete ići na putovanje sa tom osobom. Da sticajem okolnosti, možda je to neko iz kruga vaših prijatelja, neko iz vašeg okruženja i dakle, sticajem okolnosti će se desiti da dođe do zajedničkog putovanja. Venera se nalazi u 9. kući do 22. a zatim ulazi u vašu 10. kuću. 9. kuća je kuća višeg obrazovanja, dakle kuća edukacije, prezentacija, možda ćete vi držati neku prezentaciju, možda ćete doći do nekog putovanja koje je vezano za vaš posao, a zatim nakon 22. Venera ulazi u vašu 10. kuću, donoseći prihode preko deseta kuća je kuća posla, znači zahvaljujući poslu doći će do povećanja vaših prihoda, ali također donosi neku lepo osjećanje, lepo ćete se osjećati na poslu, imat ćete lepu komunikaciju sa vašim okruženjem. Venera u 10. kući nakon 22. septembra može doneti i ljubav preko posla, možda vam je neko simpatičan iz vašeg neposrednog poslovnog okruženja, tako da može doneti i neku ljubav na poslu, imajući u vidu da u ovom mesecu dakle, imamo niz dešavanja u vašoj osnovnoj kući, moguće da postoji neka tajna ljubav sa nekom osobom koju ste sreli na poslu.
Mars u Raku, nalazi se u šestoj kući, donoseći mnogo rada kada govorimo o vašem poslu, mnogo ćete energije, truda uložiti na poslu. Mars donosi i samo inicijativu, možda ćete nešto sami inicirati, želit ćete možda da radite sami, ako ste neko ko drži svoju kompaniju, to će naročito biti jedan aktivan period, imajući u vidu da je Mars povezan, dakle, sa ambicioznošću, sa inicijativom, željom da ta osoba bude sama, bude prva u nečemu što radi, tako da će biti dosta aktivnosti kada govorimo o poslu, odnosno o vašim svakodnevnim radnim obavezama. Dakle, drage vodolije, ovo je bio ukratko vaš horoskop za mesec septembar 2024. godine. Ukoliko vam se bude svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite, podelite na društvenim mrežama. Ukoliko do sada niste pratili moj YouTube kanal, zapratite me, a mi se vidimo uskoro.